Dobar dan, poštovani gledalci, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za sredu 3. april. Dan u Pirotu obeležava maratonska sednica lokalnog parlamenta sa 20 tačaka dnevnog reda, ali i burnom ovoj i drugim temama u narednih 30 minuta. Usvojena odluka o rebalansu gradskog budžeta. Za mesec dana prikupljeno 30 tona kabastog otpada. Mama test, tehnika za testiranje biznis ideje. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav Kasko osiguranje. Od jutro su 10 do 17 sati i 30 minuta bili su odbornici u klupama na zasedanju lokalnog parlamenta. Dakle, 7,5 sati trajala je današnja sednica. Bilo je 20 tačaka dnevnog reda. Oko gotovo svih tema bila je polemika između vlasti i opozicije. Samo oko 2 sata trajala je polemika oko prvog ovogodišnjeg rebalansa budžeta grada. Odluka je usvojena. Inicijalni budžet od 2,2 milijarde dinara uvećan je za 25,15%. Evo i prvih izjava posle sednice koja je završena pre nekih sat vremena. Puno radno vreme, mislim da uopšte po onome što je šef odborničke grupe, odnosno zamenik šefa odborničke grupe Pirot protiv nasilja, rekao da ima primetbu na zakazan dnevni red i na obimnost tačaka. Svaka tačka dnevnog reda je iscrpna, svaka tačka dnevnog reda je zahtevna i ja mislim da jedno radno vreme od 8 sati uopšte nije mnogo da se diskutuje i da grad ide i da se razvija napred, s obzirom da je rebalans budžeta jedna od najbitnijih tačaka, a naravno sve ono što prati i izveštaje i planove moralo da bude prodiskutovano kroz ovu malo maratonsku, da kažem, sednicu u odnosu na prethodne sednice, ali ovo je prva, ovo je tek početak. Mi smo kroz diskusiju jasno rekli gde se troši novac vrlo, vrlo nenamenski, pod sumnjivim okolnostima, zbog nebrige, zbog lošeg planiranja i zbog propalih urbanističkih rešenja na pojedinim mestima. Jasno smo to rekli tokom diskusije građanima i mi ćemo i dalje da se trudimo da maksimalno, racionalno koristimo novac građana. Dakle, propali projekti, prepravke projekata, dopunski radovi su sve ono što na neki način povlači sumnju da je taj novac nenamjenski trošen i da nije ispunjen u funkciju za koju treba da bude, a to je da bude u koristi svih građana. Todorović je tokom sednice rekao da u budžetu posle rebalansa ima sredstava da deca Pirota dobiju besplatne udžbenike. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić tokom sednice parlamenta rekao je da odbornici opozicije ne poznaju dovoljno zakone, način finansiranja kapitalnih projekata i tenderske procedure. Predložio je da se na sednici Saveta za populacionu politiku razmatra pitanje besplatnih udžbenika. Tačka dnevnog reda koja je bila predložena je uvođenje besplatnih udžbenika za učenike osnovnih i srednjih škola. Kao što ste mogli da vidite, vladajuća većina je tu tačku dnevnog reda, odnosno dopunu tačke dnevnog reda, odbila. Dakle, po treći put se ponavlja ista priča i definitivno dok je na vlasti Srpska napredna stranka i Vladan Vasić kao gradonačelnik, ne možemo da očekujemo da će naši osnovci i srednjoškolci dobiti besplatne udžbenike. S druge strane, moram da kažem da je apsolutna neistina izrečena od strane gospodina Žarka Todorovića malopre, da mi nismo hteli da razgovaramo o besplatnim udžbenicima. Šta više, razgovarali smo više od sat i po. Samo smo hteli da o toj temi razgovaramo u okviru tačke o rebalansu budžeta, jer je budžet osnova za funkcionisanje grada, pa i za finansiranje udžbenika. Tu smo izložili koliko grad Pirot daje i predstavili smo dobar primer grada Pirota koliko daje i za obrazovanje, i za socijalnu, i za omladinsku politiku, i za razvoj sporta. I rekli smo, ne bežimo ni od čega, ali ne želimo da budemo uvučeni u priču koju pričaju izdavači.
Mi ne želimo da izdavači nama govore šta i kako treba da plaćamo, već želimo da sagledamo situaciju da udžbenici budu dostupni svima, svoj deci Pirota, da odaberemo one kojima se treba pomoći i da im se pomogne na adekvatan način. Čuli ste dakle šta su i o temi besplatnih udžbenika tokom zasedanja, ali i sada posle sednice rekli predstavnici i vlasti i opozicije. Ovo su samo bile neke od 20 tema o kojima se danas razgovaralo na sednici parlamenta. Odbornici su doneli i odluku o strategiji urbanog razvoja opština u okrugu i o bezbednosti saobraćaja u gradu. Pokrenuta je inicijativa za ponovnim pokretanjem rada školskog saobraćajnog poligona. Usvojene su i odluke o pristupanju izradi plana kvaliteta vazduha u Pirotu do 2029. godine, kao i odluka o programu zapošljavanja grada sa akcionim planom do 2026. godine. Odbornici su usvojili i odluku o izmeni odluke o javnim parkiralištima, te su sada u tom sistemu i parkirališta kod dečijeg dispanzera i marketa Roda. Vlast i opozicija složili su se samo oko dve tačke dnevnog reda, usvajanje plana detaljne regulacije manastir Sukovo, kao i obrazovanju komisije za izradu poslovnika o radu Skupštine. Usvojeni su izveštaji o radu sa finansijskim planom javnih preduzeća, ustanova kulture i organizacija za prošlu godinu i programi rada za ovu godinu. Imenovani su na sednici novi članovi izvršnih i nadzornih odbora preduzeća i ustanova i školskih odbora. Lazar Penčić imenovan je za direktora pozorišta u još jednom mandatu. Izveštaj sa sednice i u narednim informativnim emisijama. U Hronici večeras informacije i studija i sa terena, a pre svega toga informacija koju smo dobili neposredno pred početak emisije. Ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović potpisala je danas ugovor o modernizaciji regionalnog centra za upravljanje otpadom, odnosno izgradnju kompostane za tretiranje zelenog i biorazgradivog otpada, čime se podižu standardi i zaštite životne sredine i kvalitet života građana. Vujović je istakla da izgradnja kompostane vodi ka modernizaciji regionalnog centra za upravljanje otpadom u Pirotu, gde će se tretirati i zeleni otpad po modernim standardima. Postrojenje će imati kapacitet da tretira oko 12.000 tona otpada godišnje, zelenog, baštenskog i biorazgradivog otpada, kao i mulja iz budućeg postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Radovi bi trebalo da počnu ove godine, rok za završetak je 2026. godina. Osim izgradnje kompostane, bit će izgrađeno i drugo telo deponije, sistem za prikupljanje i tretman biogasa i procednih voda. Ministarstvo je za ove namene izdvojilo sredstva iz kredita Evropske banke i Francuske razvojne agencije. Navikli su Piroćanci već na raznobojne kontejnere u kojima odlažu različite vrste otpada i to je samo jedna od akcija na prikupljanju otpada i zaštiti životne sredine koje realizuje regionalna deponija Pirot, ali oni otpad prikupljaju i sa kućnog praga. Nastavlja se akcija Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smete i o tome u narednim minutima razgovaram sa predstavnicima Pirotske regionalne deponije, najpre sa Branislavom Colić. Branislava, kakav je odziv ovoj akciji? Odziv je odličan, prošlo je mesec dana kako smo krenuli sa akcijom Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta. Građani nas kontaktiraju svakog radnog dana, a mi gledamo da u što kraćem vremenskom periodu pošaljemo naše radnike na lokaciju da taj otpad i prikupe. E sada, rekao ste, pre mesec dana ste ponovo počeli sa ovom akcijom, pa koju ste sve vrstu otpada prikupili do sada i koliko količinski ako imate te podatke? Mi smo zaista zadovoljni količinom otpada koje smo prikupili, negde oko 30 tona otpada smo prikupili na teritoriji grada Pirota. Uglavnom građani odlažu kabasti otpad, drvene okvire od prozora, otpadne gume, odeću, tekstil, sve ono što oni zapravo ne mogu da ubace u kontejner ili kante. Kakav je odziv građana za sada? Kako oni reaguju? Šta vas pitaju? Zaista su pozitivni komentari,
uglavnom kažu da bolje da otpad završi kod vas u regionalnom centru, nego da bude pored, ne znam, da se stvaraju divlje deponije ili da otpad završi u reci ili bilo gde u prirodi. I zato pozivamo sva fizička i pravna lica da se priključe akciji kako bi doprineli očuvanju zaštite životne sredine. Hvala mnogo. Dakle, i da usmere otpad na pravi put, a put otpada svakako je prva stanica regionalna deponija Pirot. Reče sada Branislava da je oko 30 tona otpada prikupljeno na teritoriji Pirota. Kada kažemo na teritoriji Pirota, tu i u sklopu ove akcije podrazumevamo naravno i pirotska sela, jer su i tamo ekipe ovog preduzeća. Poslednjih nedelja Slobodan Jovanović će nam reći u kojim ste selima sve bili do sada. Novina u ovoj akciji jeste da koristimo jedan radni dan u nedelji, a to je obično petak, da obiđemo selo. Što se tiče taj akcije, mi smo već obišli 4 sela, to su Blato, Krupac, Poljska Ržana, selo Gnjilan. Ove nedelje radimo selo Varije Čiflik. Dobra, znači, u petak ste u Varije Čiflik? Da, ove nedelje u petak smo u selu Varije Čiflik. I akcije u selima se organizuje tako što preko predstavnika mjesnih zajednica razgovaramo, podela flajera, odemo sa meštanima sela, podelimo materijal i onda u petak smo već u tom selu i realizujemo. Dobar je odziv i mogu da kažem da su na neki način meštani svakog sela sami tim ispoštovani i zadovoljni. Mogu li oni pre tog petka recimo da vas pozovu i da vam najave, kažu vam svoju adresu i da imaju određenu količinu otpada kako bi vi na kraju krajeva znali i sa kojim vozilom da odete? Obično tako i bude. I sami podelom flajera i razgovorom oni već znaju na koju adresu i na koji broj telefona da se jave. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, u petak u selu Barije Čiflik akcija Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta, i čuli ste, revnosni su i građani iz gradske, ali i seoskih sredina po pitanju odziva ovoj akciji i prikupljanju kabastog otpada, a put otpada je, dakle, najpre regionalna deponija Pirot, pogotovo kada je reč o ovim krupnijim stvarima koje nam više ne trebaju i samo nam smetaju u domaćinstvu. Ponovo smo u studiju i hroniku nastavljamo pričom o poslovanju. Da bi neko započeo sopstveni biznis, mora najpre da ima ideju. A kako neko ko ima ideju, da tu ideju i testira? O tome je danas đacima u Ekonomskoj i tehničkoj školi govorila profesorka Mašinskog fakulteta iz Niša, Ana Kitić. Definišemo pojmove, šta je to zapravo inovacijone preduzeće, šta je invencija, šta je inovacija, a nakon toga da vidimo kojim tim tehnikama, odnosno kako da primene tehnike, kako bi sa sigurnošću znali da njihova ideja kada izađe na tržište ima tržišnu validaciju. Koliko su zainteresovani srednjoškolci za ovu temu? Pa mogu da kažem da sam imala dosta pitanja na samom predavanju, tako da mislim da jesu zainteresovani i svako od njih sigurno mašta da bude preduzetnika, to je ono što podstičemo. Na šta se najčešće odnose njihova pitanja? Na to kako da zapravo naprave taj upitnik, odnosno kako da testiraju tu svoju ideju. Uglavnom su se na to bazirala sva pitanja. Kako najbolje da testiraju? Koje su to tehnike? Pa, postoji tehnika koja se zove Mama test, koju svi vam preporučujem. Znači, ukoliko pravite neku aplikaciju, na primjer aplikaciju za kulinarstvo, i pitate svoju mamu koja ima 70 godina, mama, da li bi koristila svoju aplikaciju? Svi znamo odgovor. Neko ko ima 70 godina sigurno neće koristiti aplikaciju. Ali, ukoliko bismo je pitali, mama, da li koristiš telefon tokom kuvanja? Koliko često ga koristiš? Koliko često tražiš recepte na internetu? Možda možemo da dobijemo neke informacije koje su nam značajne za našu aplikaciju.
delegaciju. Danas smo došli da predstavimo studijske programe mašinsko inženjerstvo i inženjerski menadžment i kroz ova predavanja da im malo bolje približimo šta je ono što se zapravo radi na ovim smerovima. Ono što bih želela da najavim jeste da u petak Mašinski fakultet organizuje virtualna otvorena vrata. Svi zainteresovani budući studenti Brucoši mogu da potraže više informacija, odnosno pristup linku preko naše Instagram stranice MASFAK. Na prošlogodišnjem GIMP Festu meni su ruke bukvalno bile u vatri. Pogledajte. Nije požar, ovo je samo eksperiment iz hemije koji pokazuje kako glicerin može da zaštiti kožu. Da, tako smo na prošlogodišnjem GIMP Festu mogli da vidimo i kako izgleda rad na filmskom setu. Hoćemo li to videti i ove godine, reći će mi Tanja Denčić, učenica trećeg razreda specijalizovanog odeljenja za scenske audiovizualne umetnosti. Tanja, hoće li biti filmskog seta i ove godine? Ove godine smo smislili nešto novo. Uglavnom, pripremili smo jako zanimljivu temu za ovu godinu i to je tema Kad porastem biću. Mogu reći da je to vanvremenska tema, iako je na prvi pogled naivna. Mislim da je namenjena svima, ne samo mališanima, već i mojim vršnjacima i nekim starijima koji možda i dalje nisu odlučili šta će biti kad porastu. A kad porastem biću, to smo maštali svi, svi smo maštali o tome i svako imao neki drugačiji odgovor i to pruža sada mogućnost da vi prikažete i šta se radi ovde što se tiče prirodnih, ali i društvenih nauka, pa kako će sve to izgledati? Tako je, ove godine učestvuju i prirodno-matematički štandovi, i društveni štandovi, naravno pored toga bit će tu i hor, a i štand za scenske audiovizualne umetnosti, tako da deca i malo stariji bit će u mogućnosti da vide šta tačno mogu da rade u budućnosti sa ovim predmetima. Sve to moći će da vide u petak ovde u Sokolani gimnazije od 10 do 16 sati. Tanja, ima li nekih novina? Da, ove godine imamo novine, a prva novina koju imamo i jedna od najbitnijih jesu naši prijatelji festivala. Oni će nam pomoći uglavnom da podstaknemo posetioce da učestvuju u našem programu, da budu što aktivniji u programu, kao što smo mi bili prošle godine u ovom eksperimentu. Tako je, tako je. Uglavnom, sponzori su ovi ovde lokalni, da kažem, brendovi koji su nas prihvatili raširenih ruku. Eto, to je primjer kako sarađuje i obrazovanje sa privredom. Dakle, u petak ovde u Sokolani gimnazije bit će đaci, ali će sa njima biti i profesori koji su mi pomogli da se pripremi za ovogodišnji GIMP Fest. Aleksandra Zdravković, profesorka biologije, će nam reći, profesorka, koliko su oni zapravo bili zainteresovani da sve ovo pripreme? Svake godine su izuzetno zainteresovani. Ponekad imamo problem da je broj đaka koji žele da učestvuju mnogo veći od mogućnosti koje mi imamo u našoj Sokolani, ali to je samo potvrda koliko oni žele prosto da iskažu neke svoje talente, neke svoje mogućnosti, neku kreativnost koju eventualno na redovnim časovima ne mogu baš toliko da ispolje i da pokažu. Tako da je zaista veliko zadovoljstvo. Da, i pretpostavljam da je ovo jedna od prilika da se budućim možda đacima prikaže sve ono što će moći da nauče ovde u gimnaziji i to im prikazuju njihovi praktično vršnjaci, što je dodatno interesantno. Tako je. Nekako ta razlika generacijska, što je manja, onda je komunikacija lakša, što u stvari postiže cilj koji mi želimo da ostvarimo. Kao što reče Tanja, imamo svašta nešto novo, ali smo zadržali neke dobre stvari i dobru praksu. Pripreme su već pri kraju. Ovih par dana ćemo da iskoristimo za što bolju promociju, jer ovo je vrlo važan deo naše promotivne kampanje. To podrazumeva obilazak svih osnovnih škola. Ja se izvinjavam svim ostalima, ali prosto oni su nam ciljna grupa.
Ali mogu svi da dođu, pretpostavljam. Naravno, apsolutno smo otvoreni za sve. Promotivni plakat koji moram da istaknem od početne ideje do kompletne realizacije izrade je delo naših đaka. Biće postavljen u svim školama i na frekventnim mestima u gradu, tako da se nadam zaista da ćemo da privučemo veliku pažnju i očekujemo veliki broj posetioca u Pirotu. Rekao ste malo čas veliko interesovanje učenika gimnazije da učestvuju i pripreme sve ovo na pripreme sve štandove. Koliko je ovo dobra prilika da oni pored znanja pokažu i svoju kreativnost? Velika, zato što su u pitanju praktične, znači prezentacije, konkretne neke aktivnosti gde oni nešto prave, iskazuju svoje neke potencijale, svoje neke talente, tako da svakako ćemo se još jednom prezentovati kao škola sa izuzetno talentovanim i kreativnim učenicima. Da, nedavno ste predstavljali školu sa đacima i svojim kolegama u Višiju u Francuskoj i to je tradicionalno sada već, koliko već škola jeste prava frankofona škola. Kakvi su utisci iz Višije ove godine? Utisci su više nego pozitivni. Grupa jeste bila veća od 38 učenika, ali su zaista bili homogeni, nekako su funkcionisali kao jedno. Ozbiljno su izuzetno shvatili smisao putovanja, koji su njihovi zadaci. Naša neka očekivanja su izuzetno pozitivna, imamo izuzetno pozitivne ocjene profesora koji su im držali nastavu. Imamo velike pohvale od porodica gde su učenici smešteni, tako da što se nas pratioca grupe tiče, a po komentarima i đaka, ja mogu da zaključim da je ovo još jedno vrlo, vrlo uspešno putovanje. Značajna edukacija u Višiju na institutu Kavila mi za đake, ali i za vas profesore i vi iz godinu u godinu idete na edukacije na ovaj institut. Znate kako, to mnogo znači. Mogućnost, znači, odlaska, komunikacije sa profesorima koji imaju neverovatno strpljenja, koji su neverovatno kreativni i velikog iskustva, nama zaista mnogo znači i takva vrsta edukacije čini mi se da je nezamenljiva. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. A čuli ste, dakle, u petak od 10 do 16 sati ovde u Sokolani gimnazije Gimpi Festa, Osmacija, ali i svi ostali mogu pronaći možda odgovor na pitanje i rešiti svoju dilemu na ono kad porastem biću. U 18:53 u Pirotu trenutno 18 stepeni i vremenski uslovi pravi prolećni konačno prate kalendar i godišnje doba. Svojevrsni pozdrav proleću danas iz dvorišta osnovne škole Vuk Karadžić i to uz igru i pesmu. U narednim minutima vodimo vas na prolećni maskembal. Suncokreti i drveća u školi Vuk Karadžić, u dvorištu i pčelice, bubamare i leptiri, na prolećnom maskembalu. U izradi maski i kostima najmlađima su pomagale bake, deke, roditelji i njihovi prijatelji. Evo moja koleginica, ja sam odabrao drva, igrat ćemo kolo, ledenu igru. Kad si srećan, svašta je što. Jeste se dugo pripremali? Da. Maskirala sam se u bubamaru. Pomogle su nam teta Ana i teta Vanja da sve ovo napravimo, rogove i da istečkamo haljinu. I
kaži mi, šta ćete danas ovde raditi sa drugarima? Pa, igraćemo. Uz koje pesmice? Igraćemo jednu pesmu, Prolećno kolo, Ledeni ples. Ja sam se maskirala u leptira. Ovo sam dobila za rođendan, a ovo sam napravila s mamom uz pomoć jedne savitljive žice i kupila sam grila. Za organizovanje prolećnog maskembala više povoda, kažu iz škole. Prvi cilj ove današnje manifestacije jeste da se družimo sa preškolcima i pozdravimo dolazak proleća kroz igru i pesmu. Nazvali smo manifestaciju Prolećni maskembal. Drugi cilj jeste mesec autizma, tačnije 2. april, ali i ova nedelja i ceo mesec, tako da ćemo pokazati da smo svi različiti, ali ipak isti u pesmi i igri. U prigodnom programu dece drugog razreda uživali su također s interesantnim maskama i u različitim kostimima mališani iz vrtića Lane, Zmaj i My Way. Da, to je slika iz dvorišta najstarije pirotske osnovne škole od danas. Igralo se dakle prolećno kolo, a tradicionalne igre iz našeg kraja predstavljene su na prvom međunarodnom dečijem festivalu Zlatna čivija u Šapcu. Tamo je bio drugi folklorni ansambl Doma kulture i nastupili su sa koreografijom igre iz Gornjeg Visoka, navode iz pirotskog Doma kulture. A svadbu u pirotskom kraju i stoimeni projekat Muzeja Ponišavlja podržalo je Ministarstvo kulture sa 500.000 dinara. Biće realizovana izložba o ovoj temi. Autorke izložbe su kustosi Mila Panajotović i Lea Vučić. Jedna vest iz sporta. Rukometašice u nedelju gostuju u Vranju, igraju utakmicu 15. kola prve lige Istok grupe B. Meč počinje u podne, dakle igra se u nedelju. Ovom informacijom završavamo Hroniku okruga za 3. april. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.